ubila macicu. Da to i ona dole... Da. Dim. Tu izašao. Ne, stavi. Ćeš staveš med? Ne. Imaš med. Stavimo jedan gram sa onim tamo što čistile. Pa da. Znaš, onaj što čistile stavi jedan gram i to je to. Evo je matica. Gde? Nova. Pa nova, stara, jebi ga, ja sad po izgledu je lepa. Ali je... Šta kažeš? Imaš matičnu rešetku. Imam na drugom, ne imam tu. Imaš negdje da je baš i ne treba. A ne treba nigde. Pa eno tamo. Kinite stane jednu matičnu rešetku. Tana je s onih... Da ga napraviš odmah tu. Pa ja da ono i vi ćete posle samo da ga okrenete. Dođi. Na. Da uzme maticu. A gde si stavio? Ono tamo je matica. Ovo ovamo je ubijena matica. Ta obijena. Znaš nije skroz. Šta beše tu ima ceo sprat? Da, sa očišćenim. Tamo ćemo jedan da ubacimo kod njega. Ovamo ti je matica. Dobro. Znaš šta? Šta? Ja ću ti ugodim ovo ovako. Tu ti stavim gore maticu u medištu. Ti ćeš da, kad ono imaš podnjaču i ono, samo maticu premestiš dole i teraš dalje. A ovo skloniš bilo gde. Razumeš? Ovu da skloni, a ono